Ja sam se, ne, brzo sam imala sam da dovežem na nju. Ja sam se izavirala uopšte ne zbog toga što su oni meni, što su to napisane, nego zbog njegove reakcije, zato što smatram da, ok, ne mislim da je produkcija još htela da se nas da uvredi ili bilo što na njima je da pita, jer je očigledno ovo bolest situacija. Ja njemu nisam, to su ona njemu još uvek nije bivša žena, da ne bi bilo nekih... Ne su uvijek sebe čega, oni su to uradili zbog toga. Znači, što nisu tamo nikog bilo koga da ovde uvrede, niti bilo šta. Ja sam izvijela zbog njegove reakcije, što treba uslovno samo da kažem, ma dobro, vi znate s kim sam ja, baba, nego je rekao, sad neću ni da idem. I opet, dobro, opet ide ona priča da mi imamo nešto protiv njih gore, tako to, daleko od toga. On je to rekao tako. Ja to nisam i pomislio, aj molim te, nisam uopšte znači, mislio na to, nego sam ustao na levu nogu i to me sad iznervirao. Znači, samo da, samo me to, zbog toga sam se iznervirala i ustala sam, samo da ne bude da je nešto drugo u pitanju. Tako da to je to. Hvala naravno na pozivu, ovaj, i jako je lepo to što su uradili.